Gospođa Avžnjar, dobar dan. Dobar dan. Znamo se dugo i uvek kada sam govorio o vama, ja sam govorio da ste osoba koja možda u Pirotu najbolje zna šta je lepo. Mi se nalazimo u predivnom prostoru našeg grada, krenulo je proleće i ja bih rekao, sada dolazi vaše vreme. Hvala vam na lepom uvodu u svakom slučaju. Proleće je zaista stiglo u naš grad, a mi smo se potrudili maksimalno da ga dočekamo potpuno spremni. Znači, nešto od proležnih radova smo odradili, kao što je prolećno češanje travnjaka, orezivanje drvoreda, nabavka dobrih kvalitetnih sadnica dendromaterijala za formiranje novih drvoreda u nekim ulicama kao što su Kapetana Karanovića, Save Kovačevića, Danila Kiša, gde upravo radimo na tome. I naravno popunjavamo cvetne leje proličnim rasadom. Naime, mi smo već s jeseni sadili u cvetne leje lale i viole milovanke. E sad, one tek treba da pokažu svoj lepi efekat, ali ćemo dopuniti svakako sve cvetne leje takođe istim rasadom, što već radimo od sutra. Oprašili smo sve cvetne leje, bacili đubrivo kako treba. Juče je bilo i prvo košenje u ovom prelepom parku i jedna od lepih novina za početak proleća u našem gradu je svakako sadnja ružasta blašica. Mislim da to u Pirotu, eto sad po prvi put možemo imati to zadovoljstvo. To je ovaj mali drvored od ruža, rekla bih. To su ružasta blašica. A, evo ih, da, samo da ih sejmo, izvinite. Raznih boja. Mislim da su žute, bele, narandžaste i crvene. Neke su ovakve grmuše. Neke su soliterne, a neke koje smo sadili u Belom trgu, na par mesta u parku Kej i tako na još nekim mestima kao soliterne, kao soliterne vrste. One su sa tim divnim bokurom koji pada kao kišobran do zemlje i mnogo cvetne, crvene i prava su atrakcija. Iskreno se nadam da ovo kao jedna novina, one su sad nežne, naravno, ali će to za već trebati od maja meseca da počne i sa cvetanjem i da ih svakako treba zaštititi i čuvati, jer prelepe su i prebogate i u svakom pogledu plene. Tako da molim sve da obrate pažnju na njih i da ih štite i oni koliko god mogu. Dakle, vi ćete pokušati da ulepšate naš grad, da bude još lepši u proleće. Save Kovačevića će biti jedna od najlepših ulica. Tamo sadite drvored? Sadimo drvored u Save Kovačevića ulici, u Danila Kiša i Kapetana Karanovića. To nam je sad za ovo proleće. Pa kako se kreću radovi na sređivanju ulici i trotoara, tako mi bi trebalo da pratimo i sa sadnjom sadnica. Sad, s jedne strane, dobro je to što se radi, ali imamo mali problem, pošto neke jame za sadnju sadnica su ili preblizu ili predaleko, tako da to nije tako baš odrađeno onako po nekim propisima, ali sad šta je tu je, verovatno ćemo se snaći neko. Pretpostavljam da ćete sve zelene površine obnoviti, da ćete negde zasaditi novo cveće, žardinjere obnoviti. Da, imamo, naručili smo još određen broj ovih ovalnih i okruglih betonskih dekorativnih žardinjera, to ćemo osmisliti gde i kako, naravno sa lepim zasadima. U svakom slučaju, ti naši prolični radovi se zaista maksimalno ispoljavaju i svode se na sadnju rasada, na okopavanje, na zaštitu od štetočina, prskanje protiv raznih biljnih fašiju ili što se već imalo prilike da se vidi na ovim žalosnim brestovima, to smo istretirali kako treba. Kad budu prvi listovi na keju i uopšte u parkovima, onda krećemo sa prihranom, hormonima i sredstvima za obnovu, za razvoj, za imunitet i za sve. Znači, tu je folijarno prskanje preko lista, može i u korenu. To važi isto i za travnjake. Tretirali smo i stadion određenim sredstvima za prihranu, za imunitet sa tim hormonima. I sve u svemu, eto, to je, mislim, kako vidite... Na kraju je, nažalost, bilo nekog poobljenog drveća. Pretpostavljam da ćete to obnoviti takođe. Svakako. Nažalost, to radimo svake godine, ali eto i dopunjavamo novim sadnicama. Orezujemo živu ogradu, prašimo, okopavamo, zalivamo, kosimo, dopunjavamo cvetne leje i radujemo se. Mi smo u jednom od najljepših parkova, ne samo u Pirotu. Kako napreduje, kakva je situacija, šta ćete tu još dodati, ako uopšte nešto treba više dodati? Pa,
planirali smo da s ove strane s jeseni odradimo jedan deo ružičnjaka koji nije ovako sa visokim sablašicama, da bi bila jedna fina ritmika, a podužno da budu to ruže koje su patuljastog tipa do 50 cm, ali su mnogo cvetni i bit će to jedna prelepa bordura. I naravno sve ovo što nije uspelo, to radi se ovim poleglim klekama, tu je u stvari najveći problem ovih kučića i pasa lutalica koji to čačke imitiraju i tu gde oni odrade svoj deo posla, tu više nema šanse za opstanak ovih četinarskih i zimzelenih vrsta, ali obnavljat ćemo koliko god smo u situaciji. Vraćam se početku, gospođa Aužner, neka me sa srećom proleće. Sad ćete se vi razmahnuti i grad će biti još lepši. Hvala vam, ja se iskreno nadam da ćemo i ove godine dati neki skromniji, ali upečatljiv doprinos da nam grad bude lepši i čistiji u svakom pogledu. Hvala vam i neka je sa srećom. Hvala.